Ja živim u mom selu Klajiću, znači selo u Srbiji. Selo od koga i Bog digao ruke. Ljudi slabo ima narod. Lekar, tako reći, ne dolazi. Slabije, na ovakvim terenima ne može se doći, nema šanse kolima ili ne znam čime. Tako da je omladina sve otišla i to je to. Ovdje sam rođena, znači ovdje već živim 33-34 godine. Kad je trebalo da prohodam, dobila sam temperaturu. Onda zbog te temperature nije imalo ko da interveniše, nisu imali lekari, nije bilo hitne pomoći. Onda od te bolesti malo po malo stvorila se, znači, mišićna distrofija. Tako da sam evo i dan danas u kolicima. Obožavam prirodu. Volim da zamišljavam da sam negdje. Pošto miriše ovo zelenilo, drveća, čist vazduh. Samo mi je žao što na ovom mestu ne mogu da dođem kad god poželim. Moji po ceo dan rade na njivi, nemaju ni vremena. A kad ga nađu, ne mogu da me dovezu jer su oboje bolesni. Invalidskim kolicima ovdje ne mogu da se vozim, samo mogu ovim zidarskim. Ovdje niko ne dolazi. Jednog dana je došla lokalna televizija i onda je sve počelo. Imam želje puno, samo ne znam da li će da mi se ostvare. Da vidim Beograd, veliki grad, naš glavni grad. I to bi bilo to. A onda su me zvali da dođem u Beograd. A nisam verovala. Znači, ja sam Jasmina, putujem za Beograd. Ako niste znali, da vidim taj veliki grad napokon. Najviše što želim u životu, to jeste da dobijem neki stančić. Znači da odem iz Klajića, mislim ne definitivno da odem, nego da odem malo u civilizaciji, da odem sama do trafike, do prodavnice, da odem malo u društvu, u civilizaciji kao što je ovaj Beograd, što je prelepo. Tako da se prelepo osjećam, sad sam stvarno u civilizaciji. Ali evo sad došla sam da vidim, znači, malo i ove avione, da vidim, pošto to kad vidim na televizoru, divim se tim letećim stvarima, što se kaže. To baš sad, znači, nije više mašta, nego ih stvarno gledam. Avione volim, ne znam zbog čega. Uvijek sam se sama šišala. Nisam verovala da ću ići u frizerskom salonu. Da će mi šišati stručna lica. I da će mi namjestiti frizuricu onako kakva mi najbolje stoji. Epe, Jasmina, da čujemo. Reci šta ti želiš da mi udadimo svojom poslom. Znači, ja bi šatiranje šiškice da imam i malo štapenosti da možem.
Vidjet ću što ostalo. Imam, hvala Bogu, dečka. Zove se Vlada, znači Vlada iz Požege. Isto i on je mnogo dobar. On je oduševljen, ja mislim još više će biti oduševljen sa mojom frizuricom, pošto sam i ja oduševljena. Sad baš ovdje gledam i ima i društva i sve vesela atmosfera, baš mi je drago. Presrećna sam, znači nasmijala sam se, stvarno sam nasmijala. Predstava je divna. Mislim, s obzirom da nikad znači nisam bila u pozorište, oduševljena sam prvi put. Hvala Bogu ko je zdrav, zdrav. Ne zavidim nikome, to je moja sudbina, to je što je. Gledaj Tane, ima za invalide ulazak, da a? Mogu da uču. Čoveč. Bogu hvala da, više. Da sam negdje ovdje, znači mogla bi svaki nedelje naći da su mi rekli da mogu da mi ispune samo jednu želju, ja bih izabrala hram. Kada bi mogli ponovo da mi ispune neku želju, volela bih da vidim more. Kažu da je more veliko i plavo.